Ćao, ja sam Ana, vi ste na kanalu Mogu ja to sama. Granulo je prolećeno sunce, mi nastavljamo sa raspremanjem i zato još jedan u nizu uradi sama video, ovog puta kako da očistite različite površine u stanu, nameštaj, zavese, kako da se borimo protiv grinja, kako da osvežimo dušak na kom spavamo i odgovori na sva ova pitanja vas čekaju u videu. U litar vode sipajte 20 kapi ulja od eukaliptusa i dobro zatvorite bocu. Poprskajte tečnost po površinama nameštaja, kao i po zavesama, kako biste se rešili grinja. Protiv grinja na tepihu, prosejte sodu bikarbonu pomešanu sa 10 kapi ulja eukaliptusa i ostavite da odstoji 30 minuta. Potom temeljno usisajte. Pomešajte navedene sastojke, toplu vodu, sirći deterdžent u bocu i dobro promućkajte. Nanesite ravnomerno po površini nameštaja, pa potom istrljajte nežno mikrofiber krpom dok fleke ne nestanu. Pospite madrac sodom bikarbonom i ostavite da deluje 10 minuta. Tako ćete neutralizovati nepoželjne mirise i sprečiti mikroorganizme da se dalje šire. Potom usisajte. Videli ste, trikovi su jednostavni, mi se uvek vodimo time da vam bude potrebno svega par sastojaka. Ono što je nama sada bilo pravo otkrovenje jeste ovo esencijalno ulje od eukaliptusa. Ma šta kažeš bre? Prilikom čišćenja daje dodatnu notu svežine. I eto, to je to. Mi ćemo razmišljati šta još možemo da vam snimimo, a da budemo na istoj liniji. Vi takođe šaljite vaše predloge koji biste voljeli uradi sama video da gledate ili predloge nekih drugih tema, a do sledećeg viđenja proverite šta smo pisali za vas na našem portalu Mogu ja to sama. Pozdrav!